berba kukuruza, grožđe još nije stiglo za berbu, ratari mogu da predahnu. Na izmaku leta, na kapi istočne Srbije, na Požarevačkom hipodromu, vreme je za ljubičevske konjičke igre. Praznik konjičkog sporta, megdan modernih vitezova. Istorija je jako duga, a priča kaže da je sve započelo tamo davnih 60. godina uz meze i hladan špricer u jednoj kultnoj kafani požarevačkoj. Tako je, počelo je to u stvari u kafani Žirovni venac, ali i u nekim drugim kafanama. Ali zašto je Žirovni venac važan? Zato što je Milivoje Živanović rođen ne u toj kafani, ali na tom mestu gde je tada bila kafana Žirovni venac, je bila kafana oca Milivoja Živanovića. A Milivoj Živanović, kao slavni glumac, je bio te 1964. godine i prvi vojvoda ljubičevskih konjičkih igara. Turistička organizacija Požarevca imala je značajnu ulogu u pokretanju ovih igara 60. godina prošlog veka. Pre svega pokojni Branko Ivošić, koji je u dva mandata čak i bio predsednik tadašnje opštine Požarevac, takođe i Blagoje Urošević. To su ljudi koji su se voleli konja i bavili se konjarstvom i koji su prosto imali jednu dobru viziju, obzirom da je grad Požarevac i cela okolina, i sela pre svega u okolini, se bavila konjarstvom. Imala je mnogo konja, pored toga što su oni služili za rad u poljoprivredi, oni su služili za ovakve takmičarske prilike. A sam povod je u stvari ergela Ljubičevo, koja je bila neka državna ergela i koja je odgajala stvarno najkvalitetnija grla. I to je bila jedna, pre svega, konjička baza. Posle olimpijade u Rimu, Branko Ivošević, tadašnji predsednik opštine Požarevac, je došao na ideju o osnivanju igara. Šta je njega toliko impresioniralo u Rimu? U vašem filmu se može čuti podatak da su osmorica osnivača, možda da pomenemo njihova imena, sedeći svakog dana u skafu, bili opsednuti tom idejom. Pa stvar je u tome da je požarevački kraj imao prosto dugu konjičku tradiciju. I nekako se to logički nametnulo da se naprave neke igre. E sad, u čemu je razlika između svih drugih konjičkih manifestacija i ljubičevskih konjičkih igara? Upravo u ljubičevskom Mišeboju, koji je kreirao Branko Ivošević, i on je osmislio tih pet disciplina ljubičevskog Mišeboja. I taj ljubičevski višeboj se upražnjava samo ovde na Požarevačkom hipodromu i nigde više u svetu. Koji su voleli konje i koji su imali viziju, prosto su osmislili nešto što je posebno ili različito u konjičkom sportu. I došli su na ideju da osmisle ljubičevski višeboj, koji ima pet disciplina, da to nešto bude posebno, a različito od drugih, i da bude specifično za ovaj kraj. I da odražava viteštvo ovog kraja, uvažavajući to da je uopšte srpski narod u svojoj istoriji mnogo prosto ratovao. Da kažem da su to pet disciplina, znači seča sabljom, gađanje kopljem, gađanje topuzom, gađanje lukom i strelom i kurirsko jakanje. To je ono što je danas zaštićeno i opstalo. I ove godine u stvari sav trud posvećen očuvanju pre svega tradicije igara, brendu
ovog grada i, i da kažem trećem brendu u Republici Srbiji po masovnosti ili broju gostiju i tako dalje, po prepoznatljivosti. Najstariji učesnik ljubičevskih konjičkih igara, takmičili ste se od 64. do 74. Da. Ljubisav Bisa Kostić da. Iz obližnjeg Kasidola. Da. Vaše sećanje na prve konjičke igre? Pa šta da vam kažem, to je bio početak, mislim, i za nas i uopšte, i za organizatore. I mi sami nismo znali šta sve u budući će da se desi, ali bilo je interesantno. U to vreme su u mahom kaskaderi se takmičili i ja sam bio jedini i jedan pokojni Rada Rahman iz Poljane koji smo branili boja našeg kluba i Požarevca. Tako da sam ja zauzeo drugo mesto, a Miroslav Bukovčić je mislim, zauzeo prvo mesto s tim što je on promenio konja u kliničkom jahanju, što nije smeo, što to propozicije i dan danas ne dozvoljavaju, ali eto, sudije su njemu pogledali kroz prste i tako da... Vi ste malo, negdje sam prošao, zentovali od Miroslava Bukovčića, ali vam je gospodin Urošević rekao da morate da branite boje domaćeg terena. To je bilo ovako. Kad je spiker prozvao, na primjer, taj i taj, nek se pripremi taj uvek unazad po dvoje, ja sam otišao i kažem, čeka blago, rekao, ovde sve kaskaderi, rekao, neću da se brukam i to, rekao. Kaže on, slušaj, imaš da ideš, pa tamo ne daj Bože da pogineš, ko će da brani naše boje, naše kluba i Požarevca. Čitav život ste posvetili konjarstvu i po tome ste poznati ovde u Stigu i u Srbiji. Pa slušajte, meni je to ostalo na sestu od dede i od oca. Deda je imao isto jako dobre konje i on je njegovo sve konje za armiju, prodavao armija, pustao je pastuve iz Ljubičeva, tako. Moj otac posle bio i u konjici i od mali nogu mene i brata je učio na jahanje i to i onda smo eto učestvovali u više boju, snimali smo mnogo filmova i tako dalje. Koliko filmova? Više od 50 filmova, al pa tako više, ste bili da, kaskader. Da, mnogo, mnogo, da. Kakav je to izazov bio za vas? Pa slušajte da vam kažem, to je u to vreme bilo jako dobro jer na drugu stranu nisi mogao da zaradiš novac sad. Tu smo imali po 4800 dnevnicu i onda budemo mi po 15, po 20 dana, po mesec dana, pa i po dva meseca smo bivali na nekim filmima i dobro došlo. Gimnastika na konju, odnosno voltižovanje na dece, koliko je dugu tradiciju ima u okviru konjičkog kluba Knez Mihajlo? Pa isto 50-ak nekih godina, nije sigurno krenulo od početka, ali to je baš velika tradicija, isto kao i ljubičevski višeboj. Jel tako? Da. Koliko je dečice prošlo za tih 50 godina, koliko je naučilo da jaše? Ne znam se broja. Ne znam se broja. Ne znam se broja, da. Odakle su ovi najmlađi voltižeri ove godine, odakle su iz Požarevca ili... Oni su iz našeg rodnog grada, iz Požarevca, i svi su članovi konjičkog kluba Knez Mihajlo. Prvo mora da budeš član naše konjičkog kluba, pa da bi mogao dalje da nastupaš, da učestvuješ, da jašeš. Kako je interesovanje među mladima za voltižovanje? Ogromno interesovanje. Tom gimnastikom, šta se podrazumeva voltižovanje? Šta to znači? Voltižovanje je prvo savladavanje straha od konja, od životinje. Zatim, uvežbavanje... Osnovnih figura, odnosno prvo savladavanje tehnike jahanja. Naravno, mora da jašu i bez ruku, i da se drže samo nogama, bez ikakvih pridržavanja, da steknu čvrstinu, da steknu snagu i hrabrost. E onda, tek kad savladaju sve te osnovne veštine, e onda krećemo dalje sa tim osnovnim figurama, pa posle sve zahtevnim i zahtevnim, u zavisnosti od deteta. Ko je najhrabriji da priča? Da vidimo, ko se plašio konja pre nego što je naučio da jaše? Ja ne. Niko?
Niko. Ni ja ne. Niko. Ja jačem od rođenja. Prvi put sam pao sa velikog konja sa 3 godine. A da vidimo, koliko si ti puta pala? Pa oko 4 puta. Kako se zoveš? Andrijana. Jo, videla sam kako jašeš, pa ti odlično jašeš. Hvala. Sa koliko godina si naučila? Sa 2 godine. I ko te to sve naučio? Suza. Zbog čega toliko volite konje? Da čujem. Pa zato što su mnogo dobri. Kakve su to životinje? Zato što su mnogo plemenite životinje i ja sam krenula da volim konje pored tate i brata, pa eto sad sam krenula i da se bavim sa tim. Jesu poslušni? Da. Šta kažeš mnogo. Ti? Mnogo. Kad si, sa koliko si ti naučila? Isto sa godinu dana. Sa godinu dana? Da, da. Hoćete nastaviti da se bavite ovim sportom? Da! Biste volili da učestvujete u višeboju? Da! Da! Hoće da postane vitez Ljubičeva? Ja! Ja! Petostruki pobednik više boja, gospodin Rade Milovanović. Danas trener, koliko godina ste učestvovali na igrama kao vitez, odnosno ja kao učesnik više boja? Ja sam se takmičio 22 godine, za to vreme sam 5 puta pobedio. I dugo se držali to mesto neprikosnovenog pa pobednika? Pa negde oko 15 godina, dok nije Davorin Živković, moj najbolji učenik u Ljubičevskom višeboju i ja sam se trudio i on se trudio i dostigao je tih 5 titula. Ove godine nije imao sreće, a mislim da mu i konj nije baš odgovarao o njegovom temperamentu, ali ima vremena, on je mlad takmičar, ima šanse još uvek, dešava se da favoriti podbace, to se njemu desilo. Neću da kažem koji broj bodova je imao, ali mislim ima šanse. Gospodine Živkoviću, kao i Novak Đoković, pa ne možete večito prvi da budete. Pa mora malo i drugi da se raduju. Ove godine se niste plasirali u finale, ali dobro, sve jedno. Pa, šta je za vas više boj? Pa za mene je, prvenstveno da kažem, ovaj dan jedna pobeda i u ovoj, znači, u tragediji, da kažem, koja je zadesila ceo svet, mi smo uspeli da sprovedemo naše neke namere, da je grad stao iza nas i sproveli smo u delo, a to se vidi i današnjim danom. Svi smo zadovoljni, idemo dalje, tradicija se nastavlja, što je najbitnije. I hvala im ovom prilikom što smo uopšte ovde, što ovo nije samo jedno nedeljno popodne gde bi pili kafu, nego jedan naš praznik. Slava. Ja. Koga biste tipovali da možete da tipujete danas? Pa, lično mislim da će borba biti do kraja. Tu je sukob mladih strana, imamo jednog, da kažem, veterana koji je gore, ali koji je jako dobar takmičar i na njega debelo mora da se računa. To je? Boban Janićijević. Od mlađih, mislim da je tu borba između Andrije Sterđevića, Marka Milenkovića, Dušan Janković je odličan. Znači, danas može i na kurirsku čak da im pomrsi konce. A tu je i moj kum danas rođen i on se takmiči, ovo mu je drugo finale. Mislim da će, stvarno je prvi put ovako da nemate izrazitog favorita. Da, nijansi će odlučivati. Gospodine Sterđeviću, vi ste branilac titule prošlogodišnjeg viteza. Hoćete li zadržati tu titulu? Iće sablja i plašt otići nekom drugom? Pa, otići će sigurno u najbolje ruke. Ko danas bude bio najbolji, taj će poneti tu sablju i plašt. Ja ću se potruditi da sve uradim, tako je. Sve uradim što je u mojoj moći da zadržim to. Biće jako teško, kao što je juče bilo. Od koje godine trenirate? Koliko dugo trenirate ovaj sport? Ili se to tako može reći? Da. Generalno, svi mi višebojci, učesnici, ova garnitura koja je već 20-ta godina ovde, svi smo mi počeli baš od malih nogu, od 7, 8, 9. godine i dugo smo u tome. Ja imam sada 29, a bavim se ovim već dobrih 15 godina. Znate koliko ima najstariji više bojac koji učestvuje, koji se takmiči?
Koliko ima godina? 50. Sad u finalu je Bobanjani Ćivić, najstariji takmičar i ima najviše iskustva. Sve zavisi od sportske sreće. Mislim da će odlučivati borba između mlađih i starijih. Favoriti su, svi imaju šanse da pobedi i da budu pobeđeni. Kad su osnivači formulisali ovu disciplinu, tada su postala je neka etika višebojaca i vitezova, da, šta je važno, da se ne viče na konja, da se ne udari konj, da tu postoji jedna harmonija između, jel tako, jahača i konje. To je danas važno, tako, to je viteški odnos prema životinji. Tako je. Ne samo viteški odnos prema životinjama, oni između sebe su višebojci i kumovi i drugovi, jer mi se družimo preko cele godine. Znate, mi smo deo svega ovog, deo ljubičarskih igara, mi živimo za ove igre. Organizacija Požarevca promoviše ljubičevske konjičke igre ne samo zbog sportskih sadržaja, već i zbog podizanja ukupnog nivoa turističke ponude. Ljudi kad dođu na konjičke igre, šta je to što je zgodno da vide, obiđu, gde mogu da odsednu, kako stoji ti sa kapacitetima, sa hotelima? Znači, ako u pitanju konjarstvo, znači Ergela Ljubičevo, kao najstarija srpska Ergela, državna pre svega Ergela, sam hipodrom gde taj sportski deo se odvija u konjarstvu, Narodni muzej koji je drugi posle Beogradskog osnovan sa svojim delovima, pre svega etnoparkom na Tulbi i spomen obeležen Požarevačkog mira, gde je carski šator, replika šatora iz 1718. godine kada je potpisan Požarevački mir i mi s pravom kažemo da je Požarevac u stvari grad mira, da nikad nije ratovao. Uz to tako kažem, galerija Milene Pavlović Barilis, jedne svetske sjajne slikarke, požarevljanke, zatim Viminacijum kao, da kažem svetsko čudo iz rimskog perioda na ruti rimskih imperatora. Da se jedna ovakva manifestacija organizuje i da potekne baš sa ovog mesta, gde je tradicija duga vek i 60 godina. Da. Još od kneza Miloša koji je otkupio imanje od Turaka. Jeste, Miloš je otkupio imanje od Turaka i 1853. je osnovao poljoprivredno dobro u Morava i prvi upravnik tog imanja je bila Njeginja Ljubica. Da. Sve do 1860. godine, kad je Miloš poklonio srpskom narodu Ergelu i od tad je vlasništvo naroda srpskog. 1860. sin Mihajlo menja ime u Ljubičevo i zvanično od tih godina 1860. neke ove vodi nosi ime Ljubičevo. Po Njeginim Ljubici. Ergela prati sudbinu Srbije, stradanje Srbije i tokom Prvog i tokom Drugog svetskog rata. I našao sam podatak da se nijedno grlo nije vratilo iz Prvog svetskog rata. Koliko je grlo uopšte otišlo u rat? Pa oko 500 grla je odavde, baš iz Ljubičeva, otišlo u rat. Mnogo veća jedinica bila te lake konjice koja je otišla u Prvi svetski rat. Nažalost, nijedno grlo se nije vratilo iz Prvog svjetskog rata. Čak ni Albaniju nije nijedno grlo prešlo, da. Niti stiglo do krfa? Niti stiglo do krfa. 60. godina, kada se rađa ideja o osnivanju ljubičevskih konjičkih igara, tada je Ergela više nije bila u vlasništvu vojske, bila u vlasništvu države. Da, od 1956. Više nije bila interesantna vojsci i od tad počinje i razvoj engleskog punokrvnjaka ovde i držanje engleskog punokrvnjaka isključivo za ravne galopske trke i ovo su sad
sve engleski punokrvni konji. Koliko sada imate konja u vašim štalama? Danas su svi na polju, prazne su štale. Pa sa ždrebaću oko 60 grla i otprilike takav broj i održavamo oko 60 konja. Kad ste zanovili? Babi snimio ovo. U kom periodu ste dobili nova grla i obnovili? 2016. smo uvezli, posle dug perioda, nekih 28 godina nismo ništa uvezli. Uvezili smo, tu su te dve kobile. Evo, baš ona je jedna, 2018. kupljena u Nemačkoj. Tu su, evo je čerkica već jedne kobile 2018. godine, 16. godine kupljena, tako da malo smo zanovili ergelu i nadamo se da ćemo time da poboljšamo rezultate na... A u posljednje vreme ne samo da ste zanovili ergelu, već je i renoviran dobar deo kompleksa. Na koliko uopšte hektara se danas prostire ergela Ljubičevo i šta je to što je novo? Ergela se prostire na 330 hektara. To je taj legat koji je Miloš ostavio srpskom narodu. 2018. smo imali jedno veliko ulaganje Republike Srbije i grada Požarevca na obnovi kako štala, manježa, ovih pešačkih staza, uređenja kompletnog kompleksa, uložio nekih 80 miliona dinara i grad je još dodatno neka sredstva uložio, tako da pored toga uložio i u kupovinu konja, kupovinu mehanizacije, tako da smo se skoro komplet obnovili u vrlo kratkom periodu. Čime se danas sve bavi ergela? Osim uzgojem ovih grla, imate i turistički sadržaj? Imamo malo i turističkog sadržaja, tu smo napravili neke sadržaje da posetioci imaju, ima mala avantura parka, ima trim staze, vežbonice na otvorenom. Ovo je jedan biser turističke ponude Požarevca, ali vi ovde spremate konje i za Ljubičevske konjičke igre i za te trkačke dane, koliko ih već ima ovde na hipodromu, a verovatno i širom Srbije. Vaša grla su osvajala brojne trofeje, trofejna sala je puna, 300 pehara. Evo, recite nam malo o uspesima ergele i tih vaših najuspešnijih grla, odnosno najkvalitetnijih grla. Pazite, ergela je imala svoje uspone i padove, ponovo smo u usponu, nekad smo bili na vrhuncu, imali smo našu Tinu, dobitnicu Triple Krune, ne znam, Moby Dicka, Nigera, Castora. Njoj ste ovde posvetili spomenik, jedan? To je Vičencu, Vičenca, Ljubičevca, tako da čekujemo sad od ovih mladih kobila i njihove žrebadi da nam vrate staru slavu. Šta vas je danas dovelo ovde u ergelu? Pa mi smo ljubitelji konja još, imamo tu ljubav od malena, tako da, eto, navikli smo da idemo na hipodrom, ali sad je malo, eto, zbog ove situacije promenjeno, pa smo, eto, htjeli da prošetamo malo. I da prenesete ljubav na mlađe generacije. Poslednje godina bilo je dosta ulaganja i u ergelu i u hipodrom. Dok li se stiglo sa tim investicijama? Koliko je država uopšte prepoznala značaj Ljubičeva i ljubičevskih igara i koliko se odmaklo u tim subvencijama države kad je reč o ulaganjima? Pre svega država, a prevashodno predsednik Republike Aleksandar Vučić je prepoznao same igre kao manifestaciju od nacionalnog značaja i mi smo 2016. postali, da kažemo,
nacionalni brend. I mi smo dobili značajna sredstva od Republike za, da kažemo, sanaciju samog hipodroma. Ovaj hipodrom nije izgledao ovako, izgledao je daleko, bio je u daleko lošem stanju, a o Ljubičevoj da ne pričam. U Ljubičevoj je bilo uloženo samo u jednoj godini 70 miliona dinara, gde je Republika uložila 40 miliona dinara, gde su obnovljene pešačke staze, postavljen mobilijar, urađena nova rasveta, urađene štale za konje, štale su sada na vrhunskom nivou, gde je bio odrađen i rekonstruisan manjež. Manjež je jedan zatvoreni objekat gde konji mogu da treniraju i zimi. Cilj nam je da, recimo, i taj manjež sutra dan bude prepoznat u našoj zemlji. Moj lični cilj i cilj ljudi oko mene i mog tima jeste da i manjež aktiviram u jednom trenutku, da bude, da kažemo, centar i neke zatvorene konjičke manifestacije. Ljubičevo je izuzetno posećeno, dolaze ljudi iz regiona, iz cele Srbije, građani ga redovno posećuju, tako da smo ponovo dobili jedan objekat na koji smo svi ponosni i koji ima daleku, daleku istoriju. Ljubičevske konjičke igre spadaju u nekoliko najznačajnijih manifestacija, turističkih manifestacija, znamo koliko ih Srbija ima. Pa šta one u stvari znače Požarevcu i Srbiji? Ovde se verovatno vreme i meri od igara do igara. Da, pa veoma znače, prvenstveno zbog tradicije. Drugo, grad živi u tom periodu, grad i građani dobijaju, da kažemo, mogućnost da gledaju ove divne trke. Grad živi kroz te koncerte, ali takođe, dobro ste me podsjetili, od strane turističke organizacije Srbije smo proglašeni dve godine za redom kao najbolja manifestacija u Srbiji. I dobili smo dva turistička cveta, što je, da kažemo, značajan i podatak i naš značajan uspeh. Perjanik Beograd Never in Red, nikad u crveno, jel? Da, nikad u crveno. Da. Pobedilo je u trci posvećenu Čika Blagoju Uroševiću. Yes. Na koliko metara je trka? 1600 metara, vreme 1.38. Mi inače držimo rekord staze u toj trci na 1600 metara. Taj rekord je postavio Kentish Dream pre 4-5 godina, a onda ga je još poboljšao ovaj Black Monk. Tako da je to trka gde mi onako i tradicionalno se i takmičimo i dobijamo zadnje vreme. Ko je bio džokej? Džokej je bio Goran Mešetović. Džokej koji je za nas dobio dosta trka i u Ljubičevu. I dobio za nas trku kada smo pobedili u Kupu Ljubičeva 2012. godine sa Zain Pointom. Ja i moji prijatelji ovde volimo da dođemo uvijek prva nedelja, prvi vikend u septembru. Da se takmičimo, uvijek je ovde dobra atmosfera. Požarevac dobar domaćin. I ponekad mi pobedimo, ali i uživamo u druženju sa ljudima koji se bave konjarstvom. Pobednik kasačke trke, knez Mihajlo, ko je bio, odakle Grlo i ko je bio... Grlo su Emil Del Duomo. A mi smo inači Sombora. Klub? Klub je kakav Vojvođanin Sombor. A mi smo kao štala Dreamcatcher. Te smo vlasnik, prvo je vlasnik i sin moj Nikola Jokić, ovaj košarkaš. Neko ga zna, neko ne zna, većina zna. I eto, to je to. E pa čestitamo, od uvek je bio veliki rivalitet između Vojvođana i ovde Požarevljana, odnosno Ljubičeva i Karađorđeva. Sombor, Subotica i taj potez do, ne znam, za Srbobrana, to su ljudi navikli na kasače, kod nas nema galopera kao što ovde ima, kod nas isključuju kasači, ljudi to vole, drže konje, bave se s tim kako ko zna, kako ko može, kako ko ume i tako. U ovom triju, ko najbolje poznaje konjarstvo i konje? Pa čujte, svi pomalo, ja sam iz Kasidola, poznato selo po... I kaskadarsko i... Da, ja sam bio bivši kaskader, moj stric je bio i ja sam bio sa Belcom Vesterom Lipicanom. Kako vam ime? Moje ime je Zoran Vampir. Odakle vam taj nadimak? Nadimak to vučemo još od davnina. I vi ste učestvovali u Višeboju? Da. I kako je to iskustvo u poređenju s ovim današnjim? Jeste malo ste pratili, pošto je bez publike? Pa čujte, bilo je malo ozbiljnije, kako bi rekao. I bili smo i da kažem, pokvareni, ali bili smo i dobri. Da. A u kom smislu pokvareni, u kom smislu? Što smo mogli da ostanemo
malo više na večeri i da se napijemo do pola noći. A sutradan da uzijašete konje i da se takmičite, tako bilo? To je bilo onaj pokojni Čika Blaga. Urošević? Da, Urošević. On je znao da ne odžuri sa tamo gde smo pravili gozbe i to. I kaže, idite kući, ko će sutra da jaši, el ja? Mi kažemo, idem i mi polazimo, on odlazi i mi se vraćamo. Mi se vraćamo, ali se i on vratio. I tu je počeo da viče i to. Ali, kako bih rekao, bilo je više drugarstva i više smo bili sa sela iz Kasidola. Da, sada ima samo jedan dečko, jako fini dečko. On učesnik to poznata tripla kruna iz Kasidola, Bise Kostića. Ko su bili vaši favoriti danas? Pa slušaj, mislim Andrija i Marko, to su stvarno mladi ljudi, takmičari. I evo ga sad mi iznenade moj Ivić iz Kasidola, dečko. Čekamo paradu učesnika, pa reći, njegov deda je 4 puta bio pobednik. Zoran Ivić. Mislim da će ipak Marko i Andrija, pa i moj Ivić, ne da se i on će tu će da bude. Biće mrtva trka. Jako sam podno emotivno, to što je peta titula, znam koliko sam truda uložio, znam koliko je jaka konkurencija bila, znam koliko sam sebe dao i vidjet ćemo kako se bude namestno zaključenje. Imamo 10 najbolji. Naravno, nema pravila, svi su dobri takmičari, sve je neizvesno. Neval kako sluša? Neval sluša, jako je u godinama, sluša fenomenalno. Mi smo dve duše, jedno telo. Kako ste zadovoljni? Kako su protekle ove 57. po vašoj oceni? Pa ja sam prezadovoljan, obzirom na situaciju u kojoj smo se nalazili, na ovu pandemiju, na činjenicu da se igre prvi put održavaju bez publike za 57 godina, ja sam prezadovoljan. I sa upisom grla i sa kvalitetom grla koja se učestvovala u trkama i sa kvalitetom samih takmičenja i na kraju šlag na tortu su naši voltižeri, naši višebojci. Sve je prošlo izvanredno po meni. Tradicija je stvarno duga, 130 godina, 1892. od prvog predsjednika konjičkog kluba Ilije Gojkovića. Jeste, pa evo, mi ćemo uskoro da proslavimo i jubilej. Društvo je naše počelo da radi tačno 24. aprila 1892. godine. Od tada do danas mi postojimo, radimo na razvoju konjarstva u konjičkom sportu. Mislim da smo uspešni u tome. Čime se danas sve bavi vaše konjičko društvo i koliko trkačkih dana do kraja godine vas očekuje? Konjičko društvo se bavi organizacijom trka prevashodno i organizacijom škola jahanja. Na taj način mi se trudimo da razvijemo konjarstvo u požarevačkom kraju, zašto imamo veliku podršku našeg grada. Mogu da kažem da nas do kraja godine očekuje još dva trkačka dana. Imaćemo nadam se trkački dan u septembru i 15. oktobra u čast oslobođenja grada Požarevca. Tako ni ove 2020. godine nije prekinuta nit jedinstvenog nadmetanja hrabrih momaka na odabranim konjima ovde na hipodromu Požarevca.